poda, Tin, bez poda. Samo njega tuku. Samo njega. Naslačite stisne. Nije on ostao. Baš gledam, rekao. Ruke! Ovo je dodao njemu, ti si samo krenuo ušli unutra. Bravo, već obrane su te. Iako nisam nemamo ni mi u Rijeci tako. Imamo poslije dela. Ili straža, vi ne brinite. A snimit ćemo.
Dečki, pa vraćena lopta golmanu, ne? A za šta kompenzacija? Samo te tuku jebi ga, daj loptu. I još bi štukao, to su dva slična igrača. Samo što ovo ima već malo manje. Je, ovo je već. To su Je, slažem se. Ajmo, Maxi! Ajmo!
gola smo dobili. Dobro, ovo je sad druga ekipa. Ajmo se očekivati, ne? U stvari, treća ekipa. Našega je mnogo pogodio. Ajmo, Maksimir! Maksimir! Toliko bolje. Jesu, tako. Toliko ne. A ne toliko. Dobro je, vrati se! A ne, Kurića, gledaj, mi ovu utakmicu ne mremo dobiti i onda Joža da svima priliku i to je isto okej. Djeca su sva došla na prvenstvo i po meni je to okej. Da, nije roditelj. Drugi put. Ja, na kraju bi potopi jedno. Pa da, to nije trebalo biti. A kaj, a moraju drugi igrati i ne. Mi moramo dobiti Daruvar i Kaj je ovo? Daj okna od ruke do ruke! Ajde! Ajmo sad, ajmo. Pa Lukaš radi! Lukaš Kadalora. Ajmo da završi ova Luka po materiju.